To je omiljeno. Sad ne smijem da... Ne? Pa ne smijem ništa. Prelijep je Bade Mantra, mnogo mi se sviđa. Da, ja sam prelijepa. Dobro, znači svakako jeste. Kratak je, da. Dva boja kose, sad mi se obnovilo nešto, jel da? Pa dobro, no, za dečka sam zaljubio se u dečku. A jest, to tako i ja. Vidi, pa to ti je zaljubljeno. To ti je. To ti je. Svako. Aj, možda i izađeš. A ja Rita nije slučajno na krevetu, moram da priznam. Nije ja dečka, me šta je vama, be, to je, gdje si dečka? Svako čuva svoje. Čuva svoje. Bože, sad. Dosadno, mi došlo spavljaš. Zato što je... A ona čeka bakana. Razgovor. Ja sam... Bakana. A, to... Bojim se ja da će ta bukvica završiti. Uj, zavati. Večeras nema. Ne može nikako. Večeras je zauzet, da vam kažem. Ne. Od toga nema ništa. Nećemo da se svađamo jer su mi rekao da je stvarno izolacijom. Ja sam bila u tečaju, ja spavam. Ti možeš samo tamo da spavaš ako sad spavate zajedno. Ako zajedno da, ako ne, onda ovdje si da znaš. Stvari, meni ne smetaš, iskreno ti kažem. Pa, žao mi je. Kome si bi rekao? To veze ima sa životom, djeliko. To ti je ono, prva kako da ne? Prva spavu izolaciji. Ovo je. I to? Evo, moram ovo slušati kako se ubije. A? Ovo ga moram oslušati kako se ubije. Neka rodina. A ovo za ubija i kad jest i kad nije. A počeo? A jest, rodina je počeo. Sada mi slušam, sada mi slušam. A nisam počeo rodina. Ne broj. A polako. To znam. Pa znam da nisi. Da. Dobro, čokolade da se ne zezam. Vazda mi je ta Milka s jagodom bila gadna, sad mi se sviđa. Ovo je neka nova, ovo nije obična Milka. Milka, još nešto, a? Više, još sam dao, nije A, šta ti radi ovo mleko za tijelo i ova bekutan krema na polju? To je tvoja bekutan krema i ne znam šta radi tu. Ko je to? Tvoje? Moje nije, ja nemam. Ja nemam ni jednu više. Pa to je tvoja stara ona, nisi je bacila. Ja još gledam šta radi krema na podu, čoveče. Nije mi bilo jasno. Pobedio sam, ne? Opet vod...